Đesta Ljudjevana su u četvrtoj, trećoj, vidit ću ja sada koja epizoda. Znači, evo nas, bubam, evo nas u epizodi reakcije, znači, danas ćemo raditi Mama Kakiosa, vidite, izvinite, zaboravio sam, ima ovo sve, znači, lajkovi, malo šalim se, bude 218 lajkova, 800, jao, pa je li ovo normalno? Znači, hajmo krenut gledat taj video, taj specijal, šalim se kakav specijal, hajmo gledat. Počnemo već jednom, neću srati više. Kanajeva, danas ćemo snimamo epizode Minecrafta. Mama, kakio sam! Hasta la vista, baby. Kakio sam! A bo, šta je ovo? Ja ne mogu još sebi doći. Gdje da ponovim ovo sada sve? Kanajeva, danas ćemo snimamo epizode Minecrafta. Mama, kakio sam! What the fuck? Hasta la vista, baby. Hasta la vista, baby. Kakio sam! Tu još se dere kakio sam, pa nisi činčila. Hasta la vista, baby. Pa nisi činčila. Nisi činčila, pa mi da mi tu pametuješ. Što si uzeo moj telefon? Sad ću da te zgasim. Pa Filip. Dođi. Što si uzeo moj telefon? Sad ću da te zgazim. Ovo se gleda satima. On se isprazni. Voli me ovo što se stavio. Ne mogu da provarim. Stavi ga na punjač pa će se ne to. Jao. Morat ćemo ponoviti. Kanajeva, danas ćemo snimamo epizode Minecrafta. Mama, kakio sam! Ovo je prevršilo svaku mjeru. Hasta la vista, baby. Baby. Kakio sam! Jao. Pa je li ovo zdravo? Hasta la vista, baby. Što si uzeo moj telefon? Sad. Sad ću da te zgasim. Pa Filipov se isprazni. Voli me ovo što se stavio. Ne mogu da provarim. Stavi ga na punjač pa će se ne to. Morat ću još jedan put pogledati ovo. Znači, Kanajeva, danas ćemo snimamo epizode Minecrafta. Minecrafta. Mama, kakio sam! Hasta la vista, baby. Kakio sam! Hasta la vista, baby. Prnuca je, žalim se, ja se tu upoznam. Što si uzeo moj telefon? Sad ću da te zgasim. Pa Filipov se isprazni. Voli me ovo što se stavio. Tu boli je uvo. Stavi ga na punjač pa će se ne to. Jao, pa šta je ovo? Pa je li ovo ikako zdravo? Mora se još jedan put pogledati. Kanajeva, danas ćemo snimamo epizode Minecrafta. Mama, kakio sam! Tu još kakio sam. Hasta la vista, baby. Vidi još, Kakio sam! vidi u tu. Bog zna ti još kaki u tutivu. U tut je. Hasta la vista, baby. Što si uzeo moj telefon? Sad ću da te zgazim. Pa Filipov se isprazni. Ovo je najjača scena, sad ću da te zgazim, stani. Moj telefon. Sad ću da te zgasim. Pa Filipov se isprazni. Voli me ovo što se stavio. Ne mogu da provarim. Stavi ga na punjač pa će se ne to.
Ne mogu verovati. Hajmo pregledat komentare. Izvinite što je ovako. Gotovo je, moj život je gotov. Au. Znači, vidimo sljedeće epizode, vidimo, znači, čao.